Ne možeš da budeš, ne znam sad, neki mnogo zajebani reper bez da si načitan. Ja sam pre 5-6 godina imao situaciju gde blame s nekim klincem i ono, pomene se to neko knjige, ne, pitanje knjiga i ono, sav ponosan, kao, ja nikad nisam pročitao ni jednu knjigu. Koji gledamo iz sezona, najiskrenije sam mu rekao, matori, ja da sam na tvom mestu, ja bi tu informaciju zadržao za sebe. Wow, kako pitanje, među svim ovim estradnim pitanjima. Dobro pitanje, knjige, jako volim da čitam. Ja sam pročitao zaista mnogo knjiga. Dok sam bio školarac i to sve, mislim da sam pročitao 80% dela svih od, ne znam, prvog osnovne do četvrtog srednje. Terry Pratchett mi je omiljeni pisac. U jednom trenutku kad sam provalio njegove knjige, ne znam, za pola godine sam pročitao 30 njegovih knjiga. Dušan Prelić Prele je enciklopedija, razumeš, koju mi sada ne možemo uopšte ni da dotaknemo u ovom intervju. Iskreno nikada nisam imao neku ljubav prema domaćim piscima, ali Marka Vidojkovića sam počeo u poslednje vreme onako baš da gotivim i da čitam. Sve mi je strava, sada ti ne navodim. Pisac koji je uticao na mene je Charles Bukowski, znači ja sam pročitao sve njegove knjige. Ti ne možeš da budeš, ne znam sad, neki mnogo zajebani reper bez da si načitan, bez da si iole obrazovan. Znaš, kao tođeš čovek, ne možeš, mislim, pazi, čovek samo s osnovnom školom, retko koji je toliki talenat da može sad da, da bude rečit samo s osnovnom školom.